televizijsku debatu između kandidata na predstavljećim predsjedničkim izvorima u SAD-u, Kamale Harris i Donalda Trumpa, gledalo je 57,5 miliona gledalaca na sedam različitih televizijskih kanala. Prethodno junsku debatu kandidata, kad su učestvovali Trump i tadašnji kandida demokrata i predsjednik Joseph Biden, gledalo je oko 51 milion gledalaca. Nissan kompanija koja prati gledanost obuhvatila je samo gledalce koje su preko televizije pratili debatu, ali ne i one koje su putem live streamova i na drugim internet platformama gledali duel dvoje kandidata. Debata utorak bio je prvi put da Trump i Harris su suočile stavove lice u lice. Pritisnite subscribe ili pratite